Da li biste hteli da gledate NRK televiziju izvan Norveške, to potpuno besplatno? Na isti način možete gledati i SVT, Švedsku i TVDR, Dansku televiziju. Ovo bi trebalo da važi za sve kanale koji se isključivo mogu gledati u zemljama u kojima se nalazite. Recimo u Norveškoj, Švedskoj, Finskoj, Islandu. Ali prvo da pomenem da je postoji još jedan metod koji više ne funkcioniše. Znači, ako nađete Modify Headers uputstva, to ne radi više. Znači, prvo se morate registrovati na sajtu unlocator.com, gde dobijete 7 dana besplatnog korišćenja. Znači, idite na start trial. Naravno, unesete neki svoj mail. Nije važno da je neki aktivan vaš, ali bitno da je funkcionalan mail. I šifru, naravno, koju nećete da zaboravite. I da se složite sa uslovima upotrebe. Terms of use. Ovo sam samo snimio, nije važno. Da se snime ovi podaci u brauzeru i to je u principu sve. Kada ste se ulogovali na My Account, vidite da DNS podešavanja nisu dobra. Da kažem, ovo važi za Windows 10, mada je slično za Windows 7. Na onlocator.com kroz setup možete naći postupak za svaki sistem. Evo, znači, ovde možete da vidite, postoje neka dva metoda. Ovde je najbitnije ove dve, ovo što sam sada podvukao, znači to su najbitniji podaci ovde. Evo, znači sada kada uđemo na Windows 10, imate korak po korak uputstvo, vrlo je jednostavno da se prati, naravno ako znate engleski jezik. Znači po 1, po 2, po 3, 4 i tako dalje. Kao što sam pomenuo, najbitnije ovde je da zapamtite ova dva DNS servera. Evo, sad ćete sa mnom ovako na Windowsu 10 vidjeti kako se to u stvari podešava. Znači, na search idem i kucam network status. Ja sam ovde pogrešio, napisao sam setup. Znači, kucate network status. Onda idete na change adapters options. Ja imam Adherent karticu, idete na desni klik Properties. Vrlo je važno da odštiklirate ovaj TCP IP6, to se ne koristi. Znači idete na TCP IP4 i tu morate da čekirate ovo dole za ova dva DNS servera koje sam malo prepomenuo. Znači unesete ovaj prvi naravno na pravo mesto i ovaj drugi naravno pogađate na drugo mesto. I to je u principu sve. Znači, snimite ova podešavanja. Ovo je, znači, očekirano. Ok. Zatvorite ove sve silne prozore. I to je to. Znači, to je sve. E sad, znači, kada idete na My Account, vidjet ćete da je sada sve ok. Znači, DNS je ok. IP adresa, to sam umeđu vremenu ažurirao, znači to se samo klikne na checkboxu pored tog polja. Vidite da je trial je aktivan, znači to zato što ste se registrovali malo pre. E, sada ćemo da prođemo, znači vidite koja su tu sve podešavanja postoje, znači za svaki sistem, svaki router koji je često zastupljen. Znači, prvo da vidimo NRK. Ono što je, pretpostavljam vama, možda najvažnije ovde, osim ako niste tražili uputstvo za švedsku televiziju ili dansku. Evo, znači, išao sam na NRK Live. Kao što vidite, ovo ne bi moglo da se gleda live da nemate registrovan ovaj nalog. Znači, kao što vidite, rad. Idemo na SVT. Znači, ja je fošto. Idemo na kanaler. I ovde idemo na SVT 1. 1. I kao što vidite, isto možemo gledati i SVT. E, sada ćemo još da probamo i za dansku. Televizion. Ok. Prvo ovdje imamo sa flashom nešto, ali to nije, možda ne mora biti baš problem. Samo se potvrdi u slučaju da imate tako nešto. Vidite, radi i TVDR. To je sve. Nakon što vaš probni period od 7 dana istekne
još uvijek možete gledati sve kanale koji ste do tada gledali. Ovo izgleda da je neka greška ili neki propust u izradi ovog sajta. Ali dok se nešto ne promeni, naravno, vi možete da uživate u gledanju vaših omiljenih kanala. Hvala vam što ste gledali ovaj klip.